Na Probaš. drugom nema. Boga mi oče pirke, ako ovo bilo da dobro duše. Dva put će kastovat, onaj udarac i to je to, mislim da će pas tako smo živi. Sad ćete drugi pylon. Nedenka. Pylon, pylon, brzo. Uzao sam na njega, nju je. Pošto ti je bio za glavi, ono. Zaštakalo mi nešto. Da može svići. Može, može. Maiden, svi. Switch. Uzmi. So. Samo pa znači, nemam ništa pod kurom. Sacrifice za 15. I pa ste malo tankove. Uzmi ga. Sad će ti pylon. Evo ga drugog pajla. Ide taun tu skoro. Uzme. Maiden. Pazite na... Mislim da će umrit sam. Neće ima 10%. Kenny zna. Ej, jebi ga. Dignu te godima, ne, tu šta? Ne, već, kad bude na ono, dole od traga gdje stati prije, ovako. Pylon. Koliko imaš? Sad će treći, sad će drugi pylon. Koliko boss ima se neće napuniti ovo? 31. Mislim da će se on napuniti prije što prije gleda, dobro neće kurac, puni sam na sve gleda. Budite spremni, idem jedinka uskoro. Znači 90%, preko 95%. Koliko je do taunta? No, sad će još malo. Evo, evo. Evo ide, switch. Stop.
Pazite me, nemam ništa. Još bolje nek prošli put. Još jače. Da, da. Ja ću izuzeti njega. Dobro. Šta mislite ko ima dar kali da ode pogine prvi? Ajte, otičite po kogu da bi. Nemoj sad mijenjati taktiku. Ja idem desno, stani detuš. Tamo pazi, jer Maras bacit će te. Samo neki heal. Ne mora bacit, ne ide. Tamo tu je. Range stack. Bježanija. No, pazite se na tornado, tornado vas. Miška. Bravo, pazite tornado. To je malo gušće sad. Range stack. Ja idem desno. Tako. Pazite. Baka je dolje. Bježite, fracture reality, bježite. Ne, premalo nas je bilo. Ne, ne, posnite, bježite. Čizo baka. Digni me. Čizo baka. Ček malo dalje da ga dignem. Ček, nemoj, da nemoj se mladić. Ajde sad samo healaj. Nemojmo. E, krepo sam, nemam co odgled. Hila i ovo, nemoj da mi ovo. Nemam ja nijedan. Ajde nešto iskoristiti. Ajde. Ajde Rima. Ajde. Ajmo! Ajmo! Rekao da ćemo ga ubiti.